inteligencija da bi uspeo. Još ti dodala i da je mutav i da nema samostalnost u razmišljanju. Divno mišljenje. Pa ako možeš to da prokomentarišeš? Nisam nikad rekla da nije inteligentan, nego da nema emocionalnu inteligenciju. Rekla sam da nema za show biznis ono što treba, da je previše dobar, povodljiv, kako, ono što definitivno ne treba ovde. Što je pohvalno za život, ali ne za show biznis. Da, i, ali da ima talenat, ima to. To. A rekla si da je muta. To ćemo dalje. Samo da završim za talenat. Da ti budi ime. Imam ime. On ima talenat kako se jednom u životu rađa, to majka samo jednom rađa, to je sigurno. On ima talenat za... Ajde, Jelena, bre, više. Sad ga hvalim, Jelena, polako, hvalim. On ima... Dobro, Jelena, nemoj braniti više, ajde. Nemoj da me braniš, ne treba nikome brani. Ja te ne brani. Govorim moje mišljenje, to nije kompliment. Da se ona pogrešno izražava. Dobro. Pošto ne branim tebe. Ne znam odakle ti ideja da te brani. Nego oće kada. Jelena brana, taj zvrši brani. On ima talent kako se jednom samo rađa, on zna da... On ubija kako peva, to nema dalje. To je nešto što treba da... On treba da bude svetska zvezda, kamoli ovde na Balkanu. Jer zna da peva i stranu muziku, a kamoli ovu našu, pop, narodnu, ubija. Zna se koja je svjetska zvezda, jedin odavde, Bora Santana. To je Bora Santana, da. Ove, duo treba da napravi. A dalje što se tiče, da, što sam rekao da je mutav, da, on u... Ja to smatram zato što kad ustane, pojedu ga mnogi za stolom što se tiče, recimo, kao Saška i tako dalje. I onda on ispoljava nešto što možda ne treba da ispoljava, ali to nije ništa loše. Jednostavno, neki ljudi imaju... Pa, to je tačno, da. Ali, mislim, neko ima to u sebi, neko nema. Ali on što se tiče talenta pevanja... Ali, jeste, da, falimo prodornost, ja stojim iza toga, mi smo to pričali pre ovog svega, on to zna, on je takav, jednostavno, neke osobe su takve, ja mogu da pričam 100 na sat, ali ne znam da pevam, znači to je, neko ima nešto, neko nema, to je to. Ja bih voljela zaista da imam talent kao ona, nemam, tako da, to je to. Šta sam još izjavila? To je to. Poslednje, ono. Da je muta. Ne, muta, to sam... Šta je na kraju bilo, da. Muta. Ne ume sam da razmišlja. Mutav ili ruta? Da, rekla sam da. Ne ume sam da razmišlja u smislu da se uvek krije iza žene. Da li to bilo majke, žene ili devojke sada. Tako da ja stojim iza toga i to jeste tačno. I to je to. Kuda ide ljudi kao ja, da. Tako da ja stojim iza toga. On je osoba koja je došla u reality, posle 7 dana je prevario svoju ženu. On je osoba koja meni nije smela da kaže u izolaciji onda kada je došla Lunina mama i kad smo svađali, on nije bio tu umprofor. On je samo bio jedan čovek, ajde tako da kažem, koji je stajao tamo, odnosno sedeo i gledao kako se dve žene svađaju umjesto lepo da ustane da kaže kako treba, jer nije smeo. On je jedva čekao da se to završi i da može da se izađe odatle, ne zato što da ne bi mi bile povređene, nego da on ne bi morao da nešto kaže. Ja ga vrlo dobro znam, tako da zaista stojim iza toga i on to sam zna. Ne znam kako je drugim izgledalo, ja znam kako je. I on je osoba koja, eto kažem, stoji uvek iza žene i čeka da žena nešto kaže. Mislim, ja sam videla par puta, baš sam posmatrala, ali on je takav. Mislim, nije to ništa loše, barem za nas, ali za njega jeste, za njega u buduće je loše, zato što ja sam baš posmatrala kada mu Luna par puta govori, reci ovo, radi ono, ali tako je bilo i u našem životu isto, tako da ništa čudno za mene. Zato ste tako i završili. Zato smo tako i završili. Zato ste završili tako kad tako mišljenje. Ja ne znam šta današnje cure žele da ih muž bije, momak ne kapiram, da ih tretira kao krpu. Ne, ako čim ti... Ja imam veoma čvrstu ruku, verujem. Pa ne mislim bukvalno. To kad je neko, ono, kad se ponaša normalno prema curi, kad želi da nađe neki kompromis uvek, kada želi da sve reši nekim mirnim putem, ne kapiram, to ne valja. To ne valja, slažem se s tobom. Onda kad si nasilnik, kad si agresivan, onda to ne valja. Ja ne znam šta god uriš ovde, ne valja ljudima. Ja mislim da naše žene vole da nemaju muža. Ne, ja bih umereno. Da imam talent, sam svestan, sigurno.
da sam mutav to ako se ne svađam ovde s nekim po svaku cenu, ako ne idem preko leševa, ono, po svaku cenu, ja mislim da to nije mutavost, da to, mislim da to vrlina. Neka, ako ne, ali ona kaže da, mutav... da si ti bio takav i u životu. Dobre, ne, da, ali ja ne govorim samo za ljubav, našu vezu, nego govorim da je on takav. Generalno. Generalno, zbog toga pa, govorim. Vidiš, da, ali opet kažem, nije to ništa loše, loše je za njega što će ljudi uvek da ga... možda iskoriste na neki način gde ne bi trebalo, a loše je za njega što će uvek žena biti nezaštićena jer on neće smeti da, mislim, videli smo svi s njima kako to izgleda, a ja sam proživjela mnoge situacije sa njim da sam ja bila skakala, da nisam trebala da skačem to, tipa, kao žena. To ti pa ti svađaš ženom, ja treba skočiti. Ali ja sam, videla milion puta, ne, videla sam milion puta pa, i da... Primjer, da, da. Mislim, situacija sa tvojim sadašnjim devojkom, sve što ih to kažem, ali ajde. Ovaj, tako da... Ne, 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 tako se ponaš. Ima potrebno. Pa ne, mislim, realna situacija. Ali ovaj, ja sam se uverila milion puta u našem životu da je to tako kako je i ne vidim ništa loše. To je loše, loše u stvari po mene, loše je po njega, jer će imati uvek problem. I to smo baš pričali, to je taj bio problem o čemu sam pričala. Da će uvek imati problem sa time jer uvek se krio iza žene. Mene, prvo majke, pa mene, pa sada nje. Uvek je tako bilo i uvek će tako ostati i on je takav jednostavno. Da, moja mama je uvijek bila bolna tačka. Da. Ko me poznaje zna da ja svoja muda pokažem kad muda treba se pokažu, tako da eto, to ću jednu reći. Da, vidim se. Da. Hvala. Sljedeće pitanje je za Lunu.